Devojčice, zdravo. Šta te navelo na ovo? Tako, skupljena je električna kolica. To je ko što je... Ti ideš ovako, jel? Da. Bolesna si od čega? Imam traumu. Ne pokušavaš da se lečiš, da nešto radiš? Od kada si ovako? To je 4 godine. Šta se desilo? Upala. Upala? Odakle si? S Moldavije. Edi ideš u školu? Ne. Ne možeš ili? Ne mogu. Roditelji? A? Roditelji? Ma majka. Ona vraci do rodičiš se. Oca? Ne. Nemaš. Koliko imaš godina? 23. 23. Tebi bi električna kolica načela mnogo. Od kad se stojiš ovde, sediš? 4 godine. Danas, kad si je došla? A, danas, 2 meseca. 12. E, tako, obilaziš gradove ili kako ste dovezli ovde? Ne, s majkoj ju do... S majkoj? A gde je majka? Pracuje. A kaži mi ovako, šta radiš tokom dana, čime se baviš, šta voliš? To je strama kičma, ne mam te što to nekde. Ja to... Od lekara. To je tratamento. Samo glasnije priče, molim te. To su ti... To je dijagnoza. Dijagnozist. A gde se... Para... to je dijagnoz para prigija. Da. A gde se lečiš? Gde ideš? Gde se uopšte lečiš? Leču se u Moldaviji. U Moldaviji. A li ideš na neke terapije? Tak, 3 meseca i 3 meseca idu do terapije. A lekove? Je li ima lekova za tebe? Tak, to nije u Srbiji. U Moldaviji grad Kišinjov. A ti si iz Moldavije? Da, grad Kišinjov. Kišinjev? Da. I sad živiš? A zašto si sad u Srbiji? Mama moja racu čisti. I ja s majkoj prihala. A mama tvoja šta radi? Tu živi u Pirotu? Ne, rabotaj tu. Da, tu radi. Čisti. Čisti? Tak. Da. A tamo u Kišinjevu jesi išla u školu? Tak, u Kišinjevu, tak. Koliko si išla? 8 razreda. 6 razreda. 6 razreda. 6 razreda. Hoćete da živite u Srbiji ili? 3 meseca tu živim. 3 meseca živim. I jedim i do Kišinjev na fizioterapiji. I a ovde u Srbiji nemaš terapije? Nemam. A gde živite? U Pirotu? U Pirotu, ali tu ni daleko dali nam tako komnatu. Tam gdje rabotaj moja mama. Kad ste došli u Pirotu? 2 meseca imam. 2 meseca ste tu? Imam tu, tak. A ideš još ispred... Pred Lidlu, tak. Samo tu? Samo tu. Ali ne... Žila u Niš. Žila. I tam nema rabote u majki moji. I prihalju Pirotu. Tu ti je rabote. A jesi dobila nešto pare, ili ti daju? Za 2 meseca zrobila, skupila 250 evra, ali... Ta... Koliko košta je ova invalidska? 4000 evra. Koliko? 4000. 4000 evra. 1000 evra. Tak, to je s Nemci. Njemčke. Iz Nemačke. Ti nemaš ovde zdravstveno osiguranje? Ne. Nemaš. A u Kišinjevu? U Kišinjevu ne mogli mi ni pomoći. Kako se zoveš? Ala. Ana? Ala. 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 Prezime? Ibrijan. Oca nemaš? Nemam. Srpski govoriš? Tak, trošim. Naučila se? Tak. Dobro. Dobro. Hvala vam. Ja ti želim da se pojave ljudi koji će ti pomoći. Hvala vam. Ti ćeš mi dati tvoj broj telefona. Pa ćemo, ukoliko se neko javi, aha, da to prosledimo. Dobro.
Hvala vam. Evo ti ruka, Ana. Ala, da. Hvala ti puno.